Tema ovog festivala je budućnost, idemo 500 godina unapred i svaki štand će da radi tu temu i imamo znači budućnost sa 9 aspekata. I ove godine imamo taj sajamski deo od 10 do 16 časova, a uveče imamo večernje predavanje od 19 časova, gde će tema, koje se zove Svih devet nauka zajedno predviđaju budućnost i gde će prvi put svih devet nauka predstaviti šta će se sve desiti za jedno 500 godina. Naš cilj je da promovišemo školu na jedan malo drugačiji način, na praktičan način, na nešto što se ne radi na časovima i da se dostojno prezentujemo građanstvu i normalno nama je cilj da se prezentujemo osnovcima, našim budućim učenicima.